Dobar dan želim svima i drago mi je da se vidimo na još jednoj epizodi na mom YouTube kanalu Nešto se sprema. Dobro došli! Dragi moje, očekujem pitanje. A šta će tebe mleveno meso? Opet hoćeš nama neke čufte pokazivati? Nemoj. A i neću čufte. Danas ćemo spremiti rusku čorbu od mlevenog mesa. Hoćemo li? Kao što vidite, priprema čorbe se sastoji iz dva dijela. Tečna osnova i zaprška. I zato sam stavila sve to zajedno. Evo, voda spremna je da provrije. Prvo ću da stavim lovor. Par listića lovora na ovakvu količinu sasvim će biti dovoljno. I stavit ću prosu. Prosu sam proprila i odcedila. I ide prosu. Zato što prosu ipak treba malo vremena da se skuva. Zato to ide prvo na kuvanje. Ako nemate prosa ili ne volite prosu, onda koristite pirinač, heldu, geršlo, šta god imate pod rukom ili šta god je po vašem ukusu. I da počnemo da radimo sa zaprškom. Nalijevamo malo ulja na razgrejeni tiganj. I znate vi i mene sami, prvo na pržanje ide luk. Vidite kako sam ga dosta sitno posekla i njega se propurže dok ne postane staklo. Sad je vrijeme da uvedemo šargarepu. Možete na kockice da poseckate, a možete na krupnu rendu da porendate. Kako je vama zgodnije. Šargarepa je omekšala, lijepo se propržila i sad ide na ovu količinu jedno 250 grama mješano mleveno meso. I sad kad pržimo mleveno meso, morat ćemo da razbijemo sve grudvice. Lijepo smo propržili mleveno meso. Sad ide, hoćete mleveni paradajz, hoćete kuvani paradajz, hoćete paradajz pastu, hoćete kupovni sok od paradajza. To je sve po vašem izboru. Sad sve to lijepo da promješamo. Lijepo se skuvalo prosu i sad ću ja da dodam tikvice. Vidite na kakvih kockica posekla tikvice. Ne želite tikvice, možete sa krompirom. Ali danas sam iskoristila tikvice zato što neko od potpisnika je napisao: "O, hvala Bogu, čorbica je bez krompira." Ne znam zašto takva reakcija, ali ova čorba dozvoljava da iskoristite sve što se vama se sviđa. A i meso lijepo se izdinsalo u paradajzu i ide naše meso u čorbu. Sad, kad su svi sastojci na mjestu, sad kontrolišemo so i biber. Sve isključivo po vašem ukusu. Lijepo da promiješamo i neka se čorba kuva još jedno 5-7 minuta. Naša čorba se skuvala, provjerila sam so i biber. Ostalo je samo da stavljamo zeleniš, sitno nasjeckani, i gasimo šporet. I neka čorba se odmore 3 do 5 minuta. Tako. Čorba od mlevenog mesa je gotovo za posluženje. Prvo, predivna aroma. Drugo, obratite pažnju kakva tekstura čorbe. Mrvičasta nekako, zabavno, interesantno. Biće atrakcije na vašem stolu nemoguće. Hajmo da probamo, jedva čekam. Pogledajte kako je to. Sad ću da probam. Narode, ovo je predivno nešto. Nešto sam ja spremala. Nego stvarno je lepo. Jako lepo. Probajte to kod sebe da spremite. Biće vam jako ukusno. I ovo jedno od jela koje mi spremamo po principu brzo, lagano i ukusno. I odlično.